kada dođem na ovu divnu pijacu, šta drugo reći nego da je najdivnija pijaca koja se nalazi pored autoputa, ali jedina u Beogradu, tako da svi iz svih delova Srbije mogu da prođu ovde i da dođu na pijacu, da pazare ovu divnu robu. Dobar dan, moje poštovanje. Dobar dan, dobar dan. Kako ste mi danas? Raspoloženo. Vidi se, to se odmah oseti, ta energija se odmah vidi. Ja nisam mogla da prođe pored ove tezge, a da ne svrtim kod vas, perfektni proizvodi, idealni, apsolutno zdravlje na jednom mestu. Odakle nam dolaze ovi proizvodi? Iz Petrovca na Mlavi, u stvari sa Homolja, Homoljski su. Proizvodi su sa Homoljskih planina. Med, proizvodi od meda, sirupi, sve je zdravo, sve je prirodno. Tako da, Šta Vi ste reći? Dugo ovde na pijaci. Kako sada pijaca izgleda? Mi smo ovde 15 godina i opstajemo i dalje pijace. Super je, super je. Sad je hladno, virus i ovi... Kupuje se puno med, kupuju se puno proizvodi od meda. To je zdravlje. Krenula sad kupovina, zato što znamo da u jednom periodu prestane, tačnije u leto prestane. Da, leto, ono, kad počne jagode, ovo voće, povrće, prestaje malo, ali ne prekida, ne prekida. Redovno se kupuje, sad zimi malo se pojača, zbog ovih virusa, zbog prehlada, zbog svega, jer ovo su stvarno sve čisti, prirodni, zdravi proizvodi. Od proizvoda imamo medove, med... Nema šta nema od proizvoda, ja ću da kažem odmah. Ali ajde da prvo krenemo od nekih proizvoda koje su iz košnice, a nije med, a to su propolis kapi, tačnije propolis, pa se onda prave propolis kapi. Da, da, to, propolis kapi, to je prirodni antibiotik. Uzima se svako jutro na kocku šećera po 15 kapi za imunitet. Ja moram da vas prekinem sad, pošto će Milijana odmah da nas kritikuje. Ne nikako propolis kapi na šećer, nego lepo kašičica meda pa u med. Poželjno je, ali na žuti šećer. I to može, da, može na žuti šećer. Dobro, smo se izvukle sad. Da, ili u kašikicu meda, ili direktno u grlo, ili kako god. Ako vam malo grlo, prehladite grlo, samo direktno možete u grlo i znate kako pročisti, osveži. Osveži. Ovo su kapi za sinuse? To su kapi za sinuse. To se stavljaju u nos po dve kapi. Ako ste prehlađeni, ako vam curi nos, ako imate problema sa sinusima i tako. Pored toga imamo pergu. Ovo je proizvod o kome se tek priča i tek će se pričati. Šta je to perga? Perga, to je fermentisani polen. Vidite, to se vadi direktno iz ćelija saća. Dakle, to je najzdraviji proizvod. To je najzdraviji, tim se pčele hrane. To je u stvari hrana za pčele. E, sad, koliko košta ova hrana? 700 dinara, 10 grama. Dobro, ni to nije skupo, s obzirom da se u svetu prodaje od 10 eura. Mnogo je skuplje, mnogo je skuplje. Mnogo je skuplje, ali eto, kod nas je 10, i dalje, evo, 7 godina kako ja ovo prodajem, bilo je 10 grama 700 dinara i danas je toliko. I niste podizali cenu. A ono što je podignuto, to je definitivno med. Pa med, zato što ga sve manje ima. Sve ga manje ima. Bila je paša jako teška i ove godine. Jeste, jeste, i ove godine vrlo malo bilo livade. Lipe skoro da nije ni bilo. I tako. Šta sve imamo od meda? Znači imamo livadu, lipu? Eto, imamo lipeov med, imamo livatski med, imamo šumski. Još vrlo malo. Još vrlo malo i imamo bagremov. A čega ima manje, šumskog ili bagremova? Šumskog, šumskog. Mada i bagrema nema, nije bilo ove godine tako. Koja je cena bagrema sada? 1200 je šuma i bagrem, a 1000 je livada i lipa. Onda imamo divne preparate za imunitet. Vidite ovu mešavinu perge, mleča, polena, propolisa. To je mnogo dobro za ove viruse. Za sportiste idealno. Za sportiste, za pubertetlije, za sve nas uopšte. Regeneriše moždane ćelije, čisti organizam od bakterija, virusa, štiti organizam, što je najbitnije. I tu imamo med, ili tako? Tu imamo mešavinu. Pa stavlja se obično bagremov med, zato što u bagremov medu ima najmanje alergena, pa zbog dece, zbog polena i sve. Da, zbog polena, onda isto tako matični mleč u medu i to je mnogo dobro. Isto ide u bagrem? Isto u bagremov med. Onda imamo cimet u medu, to je dobro za dijabetičare, dobar je za kosti. Onda imamo ovako seme koprive. U medu to je za krvnu sliku, gvožđe, anemiju, mnogo dobar preparat. Zatim imamo mnogo, mnogo dobar preparat kome ja svima preporučujem, bronhi med. To je sad za ove prehlade, za čišćenje pluća, za koronu, strava.
I tako ovde je mešavina majčena, dušica, nana, podbel, bokvica, polen i propolis. Nema šta nema. Sve u medu, nema šta nema. Imamo čisti disajne puteve. Čisti. Imamo od 250 grama i od pola kilograma. Pola kilograma je 800 dinara, 250 grama je 400 dinara. I tako. Imamo za prostatu. Da, poznato je da muški preko 55 godina svi bi radi preventive trebali to da koriste, da ne kažemo. Šta sve ima tu? Seme golice, bokvica, kopriva, polen i propolis u medu. Dakle, sve na jednom mestu. Sve na jednom mestu. Imamo ove poklopčiće. Imamo tako? Poklopčiće od saća. To je isto mnogo dobro. Da se gutaju, da se žvaću, progutaju, to je dobro, čiste creva, čiste, dobro je za želudac, za sve su dobri, imamo saće u medu, isto tako kao. Da, šta je najprodavaniji proizvod? Znači, koji je najprodavaniji proizvod? Pa, najprodavanija je perga, bronhi, zatim matični mlež za decu i sve vrste medova. Sve vrste medova, nema pravila. Kada stalna mušterija dođe i kupi, na koliko kupuje? Na mesec dana jednu teglu ili... Ne, zavisi. Ima ko kupuje na desetak dana, ima ko dođe... Obično stariji ljudi što ne mogu redovno da dolaze, dođu od penzije do penzije. Kako prime penziju, tako dođu, kupe dve tegle i eto, opet posle za mesec dana i tako. Da. Ovo nije jedina pijaca na kojoj vi imate tezgu. Gde sve imate tezgu? Mi imamo na Kalenić pijaci, na Đermu, u Zemunu. Kalenić pijaca, Đeram, Zemun, Zeleni venac. Da, i Zeleni venac, da. Zeleni venac, kako da zaboravimo Zeleni venac, Kraljicu među svim pijacama? Da. Gore toga ova pijaca, pretpostavljam da je vama najdraža srcu. Jeste, super je. Dolaze malte ne isti ljudi stalno. Slabije prolaze, na primjer na Kalenić pijac ima puno prolaznika, novih potrošača. A ovde dolaze malte ne sve isti iz ove okoline. Braće Jerković, Konjarnika i tako sve ovi. Tu, okolina naša. Okolina, ali ja sam rekla i na početku emisije, ovde mogu da dođu svi, svih delova sveta, zato što je tu pored autoputa. Može autoput i svrate, kolima mogu da uđu u pijac, što je najbitnije, da se parkiraju. Koliko je bitan taj parking? Evo, spomenuli smo i pijacu Kalenić i Zeleni venac. Mnogo je bitan parking. Na Kalenić nema gde ljudi da se parkiraju da bi kupili, pa često zovu telefonom da istrčimo, da im iznesemo na ulicu. Mislim, koliko bi više ljudi svratilo i pazarilo i sve, ali nemaju gde da stanu. Dok ovde mogu lepo uđu u pijac, parkiraju se, pazare šta im treba, sednu u kola i odošli. To je što se tiče parkinga, a što se tiče samog mesta na pijaci, koliko je važna tezga, gde se nalazi tezga? Pa mnogo je bitna i u prvom smo redu, a i uopšte mi da smo i u sredini i na kraju, za nas nema problema, naši potrošači bi nas našli gdje god da smo. Milijana, dobar dan. Kada pričamo o ovoj temi, kako god da kažemo i koju god sortu da spomenemo, nećemo pogrešiti Pink Lady, Gala, Ajdara, Kožara, Budimka. Sve su to sorte jabuke, naravno, i kažu da je jabuka bila zabranjena u raju. Kod nas u zemlji je i tekako zastupljena, imamo dosta benefita, ali imamo i poteškoće, pošto u ovom periodu ljudi kažu da je to voće koje se najviše prska. Dakle, od 14 do 18 prskanja na godišnjem nivou. Kada kažemo prskanja, onda mislimo na tretiranje voća, što nije toliko strašno ako se poštuje karenca i ako jabuku na adekvatan način operemo. Šta ima jabuka od svojih benefita? Kažu da je to najzdravije voće na svetu. Ja se Tamara. Prvi od benefita jeste da se jabuka preporučuje osobama koje imaju problema sa visokim insulinom ili šećerom. Znači, sadrži u sebi generalno nisku kalorijsku vrednost, odnosno malo tih nekih jedinica šećernih o kojima veoma znaju osobe koje imaju ovih problema. Drugo, prepuna vitamina C. I treće, prepuna pektina, koje se nalaze baš ispod kože. Svih jabuka generalno.
Dakle, kažu da je jabuka najzdravije voće na svetu. Da li je to zaista tako? Jeste, Tamara. Ono što prvo možemo reći za jabuku jeste da sadrži veoma nizak glikemijski indeks. Dakle, preporučljiva je osobama koje imaju problema sa insulinom i koje imaju problema sa visokim šećerom u krvi. Naravno, uvek je preporučljivo da svo voće kombinujemo još sa nečim, tako da nećemo je koristiti samu. Sadrži u sebi dosta vitamina C i sadrži u sebi dosta dijetnih vlakana. Dijetna vlakna koja su baš posebna za jabuke jesu pektini. To su izuzetna dijetna vlakna koja su rastopljiva, izuzetno pomažu rad creva, a pritom nisu agresivna. Ovi pektini se aktiviraju još bolje kada se jabuka peče, ali naravno jabuku uvek preporučujemo u to nekom sirovom obliku, baš zbog ovog vitamina C. Da li to znači kada imamo dijareju ili, na primjer, neke infektivne bolesti, da tada u tim slučajevima jedemo pečenu jabuku? Jeste. Jabuka se također preporučuje kao prvo voće koje se konzumira nakon nekih operacija, naravno uvek u tom nekom pečenom obliku, zato što će pomoći radu creva sa jedne strane, a sa druge strane neće biti agresivno prema tim crevima. Također, preporučujemo je baš kod te neke dijareje, zato što ćemo tim posebnim dijetnim vlaknima tu stolicu dodatno sjediniti, napraviti homogenijom i samim tim zaustaviti dijareju. Jedna baka mi je rekla, jednom prilikom na pijaci, naravno, da žene koje jedu jednu jabuku dnevno, mnogo su lepše i nekako isijavaju iznutra. Zbog čega je to tako? Šta je to od vitamina i minerala što ima u jabuci da mi tako sijamo? Da li možda ima neki vitamin koji je usko povezan sa kožom, na primjer? Zašto se za jabuku kažu da je najzdravije voće? Baš zbog toga što sadrži različite vitamine i minerale u sebi, otprilike koje sadrži drugog voće. Bukvalno svo voće kada se sabere, otprilike jabuka, zato što je ona veoma raznovrsna i ima širok spektar generalno vitamina i minerala, a sa druge strane, za jabuku su nekako vezani svi naši običaji. Kažu za Božić treba umiti sa jabukom da bi bili rumeni, da bi bili zdravi. Baš zbog toga što jabuka to jeste. Jedno zdravo voće je simbol zdravlja. Generalno i u samom raju se pominje. Baš zbog toga je tako bila nedostižna i nešto što nije trebalo dirati negde gde je sve bilo dozvoljeno. Samo to nije, ali prosto ti ljudi u raju su imali sve neke benefite. Ovo mi imamo ovdje gdje raj nije, gdje smo bukvalno zagađeni i gdje živimo jednim nezdravim stilom života, treba jesti tu jabuku kako bismo imali sve te rajske benefite. E sad, mi ne znamo to da iskoristimo, naravno, kao i većinu stvari koja nam je dostupna u našoj zemlji. Jabuka je dosta rasprostranjena, ali kažu kada imamo u domu jabuku na stolu da se ona posljednja jede od svog voća. Jeste. Jabuka je nešto što može dugo da traje. Ima tu posebnu koru koja sprečava samo isparavanje, a sa druge strane, da, posljednja se kvari. Prosto ne smetaju toliko različite temperature. Dakle, za sjaj u oku, jedna jabuka dnevno i naravno sve ove jabuke koje smo nabrojali na početku imate na gradskim pijacama. Pomaže u procesu proizvodnje, ali ne samo u procesu proizvodnje, nego i ovdje na tezgama. Veliki ste tim. Pa jesmo, pa ima nas puno, ima gazdarica Olgica, ona je uvek tu da uskoči, onda njen muž, sin Rade, Snajka, Lela, tu smo. Pored svih ovih divnih proizvoda koje možemo konzumirati, dakle, i možemo da kažemo da je ovo jedna divna prevencija, nije lek, ali je prevencija, imate i preparate za kožu. Imamo divne kreme za lice, za ruke, uopšte za sve promjene na koži, opekotine, posekotine, gljivična oboljenja. Mnogo dobre preparate imamo. Tako, imamo polen. Polen, propolis mast. Propolis mast, neven mast.
Imamo i ovaj i vosak. E sad, kako se koristi polen? Evo, vidimo ga ovako u čvrstom stanju i on ne može da se konzumira ovako. Polen se najradije potopi u topao čaj ujutru ili uveče u jogurt ili kiselo mleko, pa se ujutru konzumira. Znači, ujutru, dobar, preporučujete ujutru. Ima vitamina, ima ovaj, super je. A ove sve druge mešavine kada preporučujete? Pa one ujutru ili uveče? Ujutru. Naprimjer, bronhi je dobar i uveče da se uzme. Bronhi je uvek, kad se otežano diše, nezgodno je kad legneš, ne možda, nemaš vazduha da dišeš, onda je poželjno uzeti kašikicu bronhija, postepeno otapati da bi ovaj lakše diso. Za kraj, pošto ste vi neko ko se trudi da očuva životnu sredinu, naravno da pomognemo pčelama, jer ako ne bude bilo pčela, neće biti ni nas, a ja sam neko ko se također zalaže za životnu sredinu i da ne koristimo plastičnu ambalažu i kese. Kako se vi nosite sa time ovde na pijaci? Da li dolaze sa cegerima ili ipak traže kese? Pa dolaze sa korpama, dolaze sa cegerima, izbegavaju kese, izbegavaju plastične kese. Ne samo to, ne samo da izbegavaju kese, nego ne žele ni da kupuju plastičnoj ambalaži. Da, ne, obavezno staklena ambalaža, obavezno. Šta vi kupujete još ovde na ovoj divnoj pijaci? Pa eto, kupujem papriku, kupujem voće, banane, kupujem svašta nešto što mi se dopadne. Šta je najlepše? Iz kojih krajeva dolazi najlepše voće? Baš Smederevo. Evo ovaj dečko što prodaje jabuke, trenutno ga danas nema. On iz Smedereva ima mnogo dobre jabuke. Znači Smederevo poznato po jabukama? Jabuke, onda paprika? Paprika Leskovac. Sada sam videla bundevu. Bundeva je izuzetno sada popularna. Odakle nam dolazi najbolja bundeva? Isto iz Leskovca. Evo Leskovčani, onda Smederevo i tako. Imamo i grožđe i papriku, crvenu, žutu, zelenu. Da, svašta. Sve na jednom mestu, ali kada dolazimo na ovu pijacu, naravno, posećujemo ovu tezgu, redni broj? 42. 42. Kada ste ovde na ovoj pijaci, kojim danima je, od koliko ujutru do koliko popodne? Svaki dan smo od 7 do 2, sem ponedeljka. Sem ponedeljka od 7 do 2, trk na ovu pijacu. Šta biste vi preporučili našim dragim gledalcima? Zbog čega vaš med? Pa zato što je baš čist pravi med i šta reći, kvalitetan. Da li to i ljudi osete kada je nešto kvalitetno? Kako da ne. Kad prvi put neko naiđe i pazari, obavezno dođe posle da se zahvali, da kaže da je zadovoljan, da nam je med pravi, da retko mogu da nađu takav proizvod i tako. Retki ste, ali vas ima dovoljno, dovoljno da konzumiramo sve divne proizvode i zdrave. Hvala puno što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Naravno, ja vam želim srećan rad, lepu prodaju, pa se vidimo i neke naredne nedelje. Počinje sezona meda, naravno, kupuje se sad u velikim količinama. Hvala puno još jednom, a hvala i vama što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi savet nutricionista. Do tada ostanite uz program Agrotelevizije. Prijatno!